Rusija je poručila da Ukrajina mora da bude neutralna i odbije da se pridruži NATO i Evropskoj uniji kako bi započela mirovne pregovore o okončanju rata, prenela je Anadolija. Potreban nam je neutralan i vanblokovski status Ukrajine, njeno odbijanje da se pridruži NATO-u i Evropskoj uniji i potvrda ukrajinskog beznuklearnog statusa kao i priznanje nove teritorijalne realnosti od strane Kijeva i međunarodne zajednice, rekao je zamenik ministra spoljnih poslova Rusije Mihail Galuzin u intervju za rusku televiziju. Galuzin je kazao da Moskva veruje da je sveobuhvatan, pravedan i održiv mir u Ukrajini i Evropi moguć kada se okončaju sukobi između ruskih i ukrajinskih snaga. Dodao je da je Ukrajina odbila da razmotri diplomatsko rešenje rata i da nije bilo značajnih promjena u stavu Kijeva jer se i dalje oslanja na vojno rešenje sukoba. Čini se da će mnogo toga zavisiti od toga koliko brzo Kijev i Zapad shvate da recept za mirnu budućnost Ukrajine leži u povratku na poreklo njene državnosti, zabeleženo u deklaraciji o državnom suverenitetu iz 1990. godine, koje predviđa neutralni status Ukrajine uz poštovanje prava ruskog stanovništva u toj zemlji, kao i nacionalnih manjina. Poručio je Galuzin. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.